Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Good evening. Good evening. Buenas noches, señoras y señores. Mesdames et messieurs, bonjour. Guten Abend, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen. Willkommen. Из главы. Из главы. Slušate program Radio Kragujevca na 94,7 MHz. Pred mikrofonom je Miroslav Miletić. Iz glave. Iz glave. Ovaj program ne preporučujemo za slušanje. Za slušanje ove emisije potrebno je da se pridržavate propisane terapije i uzimate dosta tečnosti. Iz glave. Poštovani slušaoci, šta da vam kažem, evo sad ćemo, dajte mi samo 45 minuta vremena i počinjemo, nema problema. Iz glave. Iz glave. Samo 45 minuta mi treba da sve to sredim i počinjemo emisiju, ništa ne brinite. Iz glave. Evo, znači, koliko je sad? Sad je 12 i 35. Znači, 25. U 13 i 20. Ako mi sad date 45 minuta, počinjemo u 13 i 20. Znači, nemoj ništa da brinete. Iz glave. Iz glave. Nego mogo bi neko da mi javi da li će da mi date tih 45 minuta da sredim ovdje što imam da sredim i da počnemo emisiju. Znači, štovani slušaoci, budite uz vaše radioprijemnike, live streaminge, slušajte nas na 947 MHz Radio Kragujevac ili preko live streaminga sa sajtova izglave.rs ili rtk.co.rs. I ovo 94,7 MHz. Evo samo da sredimo. Dajte mi 45 minuta i počinjemo. Iz glave. Iz glave. Ja ne mogu sad da vam objašnjavam o čemu se tačno radi. Mogu da ne širimo, ali stvarno evo potrebno mi je 45 minuta samo. Mislim, nije to mnogo vremena. Šta je to 45, jedno poluvreme utakmice, brate mili, sudija svirne, ovaj šutne loptu levo, desno, vamo, namo, dok odeš po čips, dok odeš po pivo, dok aut, dok korner, dok žuti karton, dok ovo, dok ono, za čas prođe 45 minuta, pa ne tražim, valjda ja nešto mnogo. Iz glave. Iz glave. A znate, značilo bi mi da se tih 45 minuta. Da se mislim, možda sam mogao pre da dođem, pa da, ali nisam stigao pre. Jer već duže vremena treba to da sredim neke stvari i zaista ova emisija iz glave nije više to ono što je već bilo i pre vekovima, ranije u našim životima i u dušama i u zenicama oka našega. Iz glave. Slušaoci to, mislim, vole ko svoje, brate mili, ali meni stvarno treba 45 minuta da sredim neke stvari. Evo, koliko je sad sati? Sad je 12 i 38. Znači, to je koliko imamo ovamo još 38. Imam 22 minuta i tamo 23. Znači, već u 13.23 bi mogli da krenemo kad bi mi dali 45 minuta. Pa dajte mi 45 minuta, samo molim vas. Iz glave. Iz glave. Da utvrdimo pazar, znaš, malo se pravimo blesavi, malo podignemo cenu, pazite se. Nije, neko će da kaže, doću za 45 minuta, ja sad tu nešto da zategnem. Da vam ne objašnjavam, imam čisto tehničke prirode probleme, nije ništa, kako je rekao, neće emisija da se ukida, neće da ne staje radio, neće ništa strašno, nego
Te, da vas ne zamara, ljudi, imate svoja posla, svoju muku, ponedeljak, svako jurite pare, gledate kako ćete, šta ćete, da li će bude plata, nije bila plata, jeste bila plata. Van, evo, časnu reč vam dajem. Ja znam, mislim, nije to uobičajeno i možda nikad do sada niko nije ni od koga ni tražio to od slušalaca možda ili ne znam da li u istoriji radija to bilo, ali dajte mi samo 45 minuta, budite strpljivi i da ja ovdje nešto sredim i odmah počinjemo emisiju, ništa ne brinite. Iz glave. Iz glave. Nije to mnogo što ja tražim. Šta je 45 minuta? Ti za 45 minuta, jel može helikopter da stigne, recimo da krene iz Beograda do Kragujevca? Za 45 minuta, može. A možda stigne helikopter iz, recimo, Beograda do šta ja znam, do Kruševca, do Kraljeva. Može, a? A možda stigne, recimo, od Beograda do... šta ja znam sad, recimo, do Kosovske Mitrovice. Možda stigne za 45 minuta ovaj helikopter. Pa vjerovatno može. Pa šta je to 45? Beograd Niš, recimo, za čas. Eto, koliko bi bilo da helikopter... Pa ovaj Air Novak Đoković Srbija, jel on može za 45 minuta da stigne od Beograda do Niša? I može i da se vrati, brate mili. Eto, taman dok... Dajte mi gledajte u nebo 45 minuta kad preleću ptice, ove avioni, helikopteri, a ja ću da završim za to vreme ovih 40... Mislim, ljudi, pa šta je sad, pa ne traži vam da mi budete žirant, ne traži vam pare, ne traži vam oko iz glave, ne traži vam zenicu oka svoga, ne traži vam dušu, samo vam tražim 45 minuta, mi dajte da ovdje sredim. Vi, ja kad bi vama pričao kako je i šta je, mislim, ne znam. Jel se javlja neko će da mi da 45 minuta ili ne, dokle više, evo koliko je sad sat? Evo, prošlo je sigurno koliko? Sad je koliko, već 12 i koliko je sati? 12:41, znači evo, do sad je već prošlo sigurno 5-6 minuta, koliko je prošlo, kako sam ja rekao, ovih 45 minuta i evo 12:41, znači 19 minuta ovdje i ovamo mi treba poslije do 45, koliko, 26, znači u 13:26, eto možda počnemo emisiju, samo mi dajte 45 minuta. Iz glave. 3/4 sata mi daj. Kao jedan školski čas. Kao jedan kosovski školski čas. Kao jedan demokratski školski. Kao jedan interventni školski čas. Kao četvrt. Šta je 45 minuta? Pa to dok uđe profesor, dok ono za kasni 5 minuta uđe, dok zapiše ko je pristan, ko nije, dok okrene dnevnik, da li će da ispita, da li neće, i dok izađe malo neko na tablu, vamte, onamte, profesor da vas pitam ovo, pogledajte kroz prozor, vamo tamo, ono već zvoni, brate. Iz glave. Iz glave. Dajte mi 45 minuta. Tražim 45 minuta samo da sredim nešto i odmah počinjemo emisiju. Ljudi, pa nismo valjda za toliko, kakvi ste bre to ljudi, koliko godina... Pa nije valjda da mi ne verujete, pa neću ja da vas zeznem, brate mil. Pa koliko godina radim ovu emisiju, pa je bilo nekada sam nekog ja nešto slago, zezno, da ne kažem neku težu reč. Pa nikad, pa uvek sve bilo pošteno, fair. Mislim, zaista, i ovo prvi 17 godina, bre. Pa dajte, šta je 45 minuta u odnosu na 17 godina, brate mil. Pa ja ne mogu da verujem, šta? Iz glave. Pa jel imaju ti slušalci dušu? Pa dogovorite se, brate mili, između sebe. Mora da ima neko od slušalaca koje... Verovatno ima jedan slušalac koji je glavni za sve slušalce, jel tako? I on čovjek može isto, ako
Možda sam ja u nezgodnom trenutku tražio ovih 45 minuta. Možda danas nije, možda treba pismeni zahtev, možda sam, možda ne mogu usmeno, možda nisam treba, možda sam trebao da stavim na sajt. Tražim 45 minuta u ponedeljak od pola 1 do 13:15 da mi date da sredim nešto i nastavljamo emisiju. Emisija će da kasni 45 minuta, a za to vreme uživajte u muzici iz našeg studija. Dajte mi 45 minuta da sredim to što treba da sredim. I možda je greška i do mene. Možda... Ej, ja sam se kasno setio možda. Već počela emisija, nema sad. Možda, možda i ne može sad, a? Sad je gotovo, počela emisija, ne mogu sad ja da tražim. Ne možda uđeš u autobus i da kažeš, čekaj majstore, stani da izađem, ono ni za autoput, brate mili, pa ne može. Izglave. Izglave. Ne može, mislim, možda, možda u stvari ni, ne treba ni da uđeš u autobus ako, ako imaš već u, u glavi da će da trajiš 45. Ali, da vam kažem nešto, nisam ja ni znao da će da mi treba 45. Evo, ovoga mi krsta rakme pojeo da Bog da crko ako sam znao. Pa ne bi ja tražio 45 minuta da, da mi nije, ovaj, da mi nije zatrebalo. A da, da sam znao da će da mi zatreba, ja bih vam javio... stvarno bih vam javio na vreme, ali računam, ajde sad, što kažu, naši smo, pa da vam ne objašnjavam, nego valjda mi verujete na reč, pa ne bi ja tražio 45 minuta da mi ne treba 45 minuta, brate mi. Iz glave. Iz glave. Ćao, kako da vam objasnim ovo? Znači, da, ne znam. Ali morate na reč da mi verujete. 45 minuta mi treba samo. Ništa više. Mislim, evo, za 45 minuta, to možda odeš do Batočini da se vratiš. Za 45 minuta, možda sednete negde da popijete kafu u nekom kafiću, i, i vodu neku i tako, popričate malo i, i onda se vratite i slušate radio. Možete da ostavite sve vreme uključen radio i da pratite sve, nije to ništa. Šta je, bre, ljudi? Pa ne tražim vam, ne znam ni ja šta, ne tražim vam vlast, ne tražim vam, ne tražim vam pare, ne tražim vam kredit, ne tražim vam da uklonite barikade, ne, ne tražim vam... da mi pomognete u restrukturiranju, ne tražim vam subvencije, ne tražim ne znam ni ja šta, tražim samo 45 minuta. I vidi, niko da se jave, 10 minuta već tražim, 45 minuta, neko kaže, evo ti 45 minuta, brate mili, šta si navalio, ko da je 45 minuta, ne znam ni ja šta u životu. Pa šta je to u odnosu na večnost, na život, na 45 minuta nečijeg života, 45 minuta postojanja jednog naroda, jedne, jed, ne znam. Iz glave. Mada da vam kažem nešto, za 45 minuta može mnogo stvari da se napravi. Možda, možda ste i u pravu što mi ne date 45 minuta. Vi za 45 minuta možete danas u ovim savremenim uslovima komunikacija, savremena sredstva komuniciranja, za 45 minuta možete svašta da napravite. Za 45 minuta može, evo recimo, ne znam da li znate, ali recimo za 45 minuta vi možete da podignete izlaznost izbora za ko zna koliko procenata, čoveče, za čas. Pa kako i 45 minuta, za 4 minuta možete, pazite, za 45 minuta vi možete SMS-om da obavestite 10, 20, 30, 100 hiljada ljudi, idemo na izbore i oni svi da izađu na izbore. A možete i za, šta ja znam, da, da, ali meni treba, ali ne mogu sad da vam objašnjavam to, razumete? Meni treba 45 minuta da se pripremim, da bi moglo da ide ovaj, da bi ova emisija mogla da ide. Jo, kako ću sad?
A pa, mislim, možete i za 45 sekundi sve da završite. Recimo, niste zad, primjera radi, recimo, negde u nekoj zemlji se održavaju izbori, primjera radi. I vi vidite da ide loše, nešto vam ne klima. I vi možete za 45 sekundi da sredite te izbore ako hoćete. Iz glave. Za čas neko, šta ja znam. Iz glave. Može neko da uleti da izlupa celu prostoriju, da polomi sve što ima to za čas i da fiu, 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 probiti gotovo. 45 iz glave. Sekundi. Možda 4,5 sekundi. Iz glave. A meni treba 45 minuta ovde nešto da povežem, da se dogovorim ovde s ljudima kako, šta dalje da radimo i tako dalje. Ali, dobro. Jer ja sad kad bi uzao ovako uživo da sređujem, to bi ličilo na neku lomljavinu, na nešto da se tu lomi, da, da i tako, mislim, a nije, nije baš to tako. Ali... moram da sredim ovako uživo. Ali, ajde, možda da... dajte mi 4,5 minuta samo, eto, ne mora 45 minuta, evo 4,5 minuta. Dajte mi 4,5 minuta da ne slušate ovu lupnjavu i... i... pa de baš danas u ponedeljak, tako da me zadesi ovaj maler, jao! Pa ništa, ako nema 45 minuta, dajte barem 4,5 minuta. Samo mi treba 4,5 minuta da sredim sve. Ne znam. Ne znam i odakle mi palo na pamet tih 45 minuta, pravo da vam kažem. Mora da sam negde pročitao, sam negde video da je neko tražio nešto. Valjda, gde je to bilo, nešto je neko tražio 45 minuta, ne znam zašto. A, setio sam se, da, video sam, da, da, setio sam se. Iz glave. Setio, juče su bili ovi izbori na Kosovu, pa kad je bilo frka panika, onda je ovaj PPVAV tražio 45 minuta da uđu ovaj snage... političke snage Srbije na teritoriju Kosova da srede situaciju i da se izbori nastave odvijati nesmetano. Iz glave. Da, sad, AV, Aleksandar Vučić, PPV, nije prvi potpredsednik vlade, nego pravi predsednik vlade. Iz glave. Da, sad sam se setio, da. Sad kad sam ušao i vidio ovdje kakav je lom, ja rekao, ovaj, kad sam vidio kako nije ovdje sređeno ovo sve, ovi fajlovi, rekao da trebam jedno 45 minuta, da, setio se, da, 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 jao, jeste, pa on je tražio 45 minuta da ovi naši uđu malo tamo, o, he, jeste, e, to je bilo dobro juče, stvarno, dajte kao 45 minuta da uđu političke snage Srbije. Iz glave. Iz glave. Pa gde si pošao? Gde si? Gde ćeš kroz ja, bre? Alo, Požega. Iz glave. Iz glave. Neverovatno je šta... sad sam se setio u stvari. Da, da. Pa neverovatno je šta se sve dešava. Ne samo u ovoj zemlji, nego i u okolnim zemljama. Srbija je svoju budalaštinu počela da širi naokolo, širi kolo srpska lolo, a i širi kolo naokolo, vilovito plahovi. Napleteno, navezeno, ićeno na kiće. Ali tani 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 nina nana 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 nana
Na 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 na. Izglar. Pa ste vi to, sad sam se ja u stvari setio zašto sam se najviše u stvari zaprepastio. To je ovaj, kako se zove, pravi predsjednik vlade Republike Srbije, Aleksandar Vučić je juče tražio 45 minuta da naše snage uđu na teritoriju Kosova, odnosno Kosovske Mitrovice i srede te probleme i tako dalje i tako dalje. Pa da li je on čitao rezoluciju 1244? Da li je čitao briselski sporazum? Da li je čitao Ustav Kosova? Da li je... zna on gde se, gde, šta, kako... To bi bilo isto ko kad bi ja sad došao na radio i tražio 45 minuta vremena da mi daju slušaoci fore. Sedite vi tu, sad ću ja da završim ovo pa će da ide emisija. Jeste, kad bi to tako mogli. Da. Niko nikad nije imao, niti će imati bolje, snažnije, lepše i čudovatije snage haosa i bezumlja od zemlje Srbije. Bez obzira na godišnja doba, bez obzira na vek, bez obzira na vlast, bez obzira na opoziciju, bez obzira na oblik uređenja, bez obzira na ostrašćenost parlamentarnu i vanparlamentarnu, znači bez obzira na sve što se eventualno možda može promeniti u zemlji Srbiji, mada se malo toga promenilo recimo u zadnjih 30 godina, bez obzira na sve to, da li se nešto menja ili ne, snage haosa i bezumlja su naša trajna tekovina. To je naše nasljeđe, naša riznica, naša šarenica, naša konstanta. To je... to je brend Srbije. Snage, haosa i bezumlja. Pa toga imamo koliko god hoćete, ljudi moji. Pa... niko nikad nama ne možda do aka glave, nego sami sebi, brate mio. Pravi predsjednik vlade Aleksandar Vučić je tražio 45 minuta ne bili snage, policijske snage Srbije ušle na teritoriju Kosovske Mitrovice i sredile situaciju i omogućile nesmetano odvijanje fer, demokratskih i poštenih izbora na kojima će se formirati srpska zajednica. Izglar. Naravno da ga niko nije shvatio ozbiljno. Niko ga nije shvatio, čak ga niko nije shvatio, nikoga nije ni toliko čuo da bi mu uopšte i odgovorio na tako nešto. Ali neki su ga čuli. I neki su ušli. I za čas su... Izglar. I za čas su sredili situaciju. Srbija je pobedila! Konačno, pobjeda na Kosovu! Posle toliko godina, pobjeda, pobjeda, pobjeda! Izglar. A ovdje gdje nismo pobedili, tu će da bude ponovljeno i mora da bude ponovljeno repriza. Ima da svira sudija, od početka ima da bude. Izglar. Ne treba nama 45 minuta, ne treba nama 4,5 minuta, ne treba nama ni 45 sekundi, ne treba nam ni 4,5 sekunde, ne treba nam, ne trebaju nam ni desetinke, nama ne treba ni trunka vremena, jer mi smo u večnosti, mi smo u trajnom jednom vakumu, u jednom zaustavljeni u vremenu i prostoru, i ako niko drugi nije uspeo da nas uništi, ovako malo koliko nas ima, uništit ćemo se sami međusobno. Rat nije gotov.
Ja sam vam to pričao. Nema ništa dok jedni drugima ne povadimo oči sami sebi. Iz glave. Zbog čega? Iz glave. Pa nema veze zbog čega. Neki su se na sajmu knjiga bili zato što su gledali ko će da bude jači na razglasu. Ovi su se bili da li da izađu ili da ne izađu na izbore. Iz glave. Zar je uopšte bitan razlog? Iz glave. Ovi su se bili i palili vatre i gađali se bakljama zato što jedni navijaju za jedan, a drugi navijaju za drugi klub. Ovi su se bili i oči vadili jedan drugom zato što jedni lepe plakate za jednu stranku, drugi lepe plakate za drugu stranku. Iz glave. Ovi se raspravljaju i svađaju zato što jedni mediji navijaju za jedne, drugi mediji navijaju za druge. Iz glave. Iz glave. A najviše ih nervira kad niko ne navija ni za koga, nego stoji po strani i sam kokodače. Iz glave. Ti su najgori. Ptice rugalice. Iz glave. Ne treba nama ni vreme, ni prostor. Ne treba nam ni pomoć. Ne treba nam ni naoružanje. Ne trebaju nam nama nokte da povade, zube da povade. Mi bi stigli i našli način kako jedni drugima oči da povadi. Trepavice da nam ošišaju, brkove, bradu, kosu, sve što može, sve oštro, noseve da nam zatupe, mi bi jedni drugima oči očima vadili kad bi mogli. Iz glave. Samo da bi dokazali da su jedni u pravu, drugi da nisu. Iz glave. Jer, brate, nije u pitanju samo srpstvo, nisu u pitanju samo svete srpske zemlje, nije samo u pitanju da li će da cveta božur ili neće, nego su u pitanju pare, brate mili, kako sutra da radimo, da živimo, kako sutra da funkcionišemo. Kako da ubedimo narod da izađe na izbore kad je otpor veliki i kad je jedan od glavnih razloga za otpor da se izađe na izbore materijalne prirode. Pošto Beograd u skladu sa Briselskim sporazumom je dao obećanje da će da prestane da finansira sever Kosova, gde su mnogi u Kosovskoj Mitrovici zaposleni u javnim službama i do sad su dobijali plate i od Prištine i od Beograda i gde niko tamo skoro ne plaća porez. Pa kako sad, šta sad, kako mislim? Iz glave. Šta će da bude sa našim parama? Iz glave. A šverc i drugi vidovi organizovanog kriminala dodatno doprinose atmosferi bezakonja. Pa zar je 45 minuta dovoljno da se sredi ta situacija? Pa 45 godina, 450 godina, 4,5 veka, 6000 godina, 5 milijardi vekova nije dovoljno da se to sredi. Iz glave. Nema nama pomoći. Iz glave. Oj, Srbijo, majko mila, urak si se pretvorila. Dijagnoza, majko kaže, nema leka da pomaže. Iz glave. Iz glave. Pa šta može za 45 minuta? Jedno poluvreme. Pa može mnogo toga. Možete da prekinete poluvreme. Možete da prekinete utakmicu. Možete da odložite kraj. Možete
beskonačno da odlažete kraj za koji ste potpuno svesni. Kristalno vam je jasno kako će izgledati taj kraj. I ništa ne možete da preduzmete povodom tog kraja. Ali zato možete da odlažete do beskonačnosti taj kraj. A kako ćete ga odlagati? Pa tako što ćete se, recimo, inatiti. Tako što ćete izmišljati razna opravdanja, razne priče, hiljadu i jedna noć i tako dalje i tako. Tisuću i jedan dan, tisuću i jedna noć, tisuću i jedna deklaracija, tisuću i jedna rezolucija, hiljadu i jedna zakletva, hiljadu i jedna hiljadu, tisuće i tisuće obećanja, mahanja, mi ćemo, ne damo, nećemo, ne može, ni u kom slučaju nećemo dozvoliti, pre bi umrli, pre bi crkli nego što bi, i tako dalje, i tako. Pre bi oči sebi povadili nego što bi to uradili. Iz glave. Iz glave. Ili, što bi rekli momci iz Niša, iz jedne grupe koja se zove 5% kritične mase u svojoj pesmi Inat, rekli bi, malo nas je, hajde da se razjedinjujemo. Malo, ali dovoljno međusobno da se pobijemo. Svako svoju šljivu sadi, Srba sasvim dovoljno ima sa politikom da komšiji crkne klima. Malo nas je, al za inat nas dovoljno ima. Živeo sam u četiri države, a da nikad nisam išao van majke Srbije. SFRJ, SRJ, SCG, RS, neke svima na nauk, pravit ćemo skraćenicu za beogradski pašaluk. Malo nas je, al za inat nas dovoljno ima. Bez jednog metka svako zbog politike strada. Čak i onaj nepismeni zbrda je ubeđen da može da vlada. Naš mentalitet nigde ne može da se krije. Svako posle pete rakije hoće da se bije. Malo nas je, al za inat nas dovoljno ima. Iz glave. Iz glave.